I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u četvrtu epizodu CSGO. Danas ćemo igrati CSGO. Ljudi obavezno pišite u komentara kako da ovo ime gore stavi. Znači, ne znam. Igrat ćemo na nekim od ovih mapa. Igrat ćemo, ovo znam. Ali ove su mape malo teže. Počnemo igrati na ovoj mapi. Ekstra bot. Matenski. Ja sam ljudi. Ovdje da se napijem. Znači, igrat ćemo kao policajci. Znači, ono dobra igrica. Subujte, znači, obavezno sada smo pali na cifru od 2 subscribera. Sada ćemo uskoro i 3. Znači, tako mi rekla moja drugarica. Ali nadam se da nismo. Ako ja smo gledaš ovaj video, ospat ću se ako se ti meni ospa. Ovako. Ovako i ovako. Ovako. Kulor terorista. Igrat ćemo kao policajci. Čizim, tako mi se ovako bude prst. Ali neće, igramo. Znači na kompjuter CSGO. Ljudi, dajmo 4 sad subscribera. Malo nam je fali i cimet challenge. Ja, ljudi. Ajde, napuni. Sudite niz. Evo ga. Mako roller. Kako? Izvinite zbog deranja. Ljudi, kada ljudi se reber. Materina. Dođi. A mi je mapa nepoznata. Neko oružje. Kod teroristovi dobro, to možete imati kalar. Kada vidite, ne možete. Zato možete jednu drugu pušku. Koja nije baš jaka, ali je jaka, nije puno. Imam prigušeni pištol. Sjeću 2. Ko će para nema to, buba moj Ferrari. Da ga buše kritičari. Ajmo sine sada, ore, ko će prvi da pada preda mnom, headshot. F5. Ko će prvi da pada preda mnom. Ajmo bre sada da ih koljem, uvijek mi se ovo desi. Kada restartujem nemamo na 2 pištolja. To. Prva povjeđena. I to će biti sve vidim, nova nek bude 7 minuta. Nek bude makar še... Uzet ću vam ovaj. Ko put? Ovo je sinem. Moram ljudi na taktike provlačenja. Namo se ljudi. Jebem ti ubisa. Neću dograt. Kovi, klozet, tema, evo mrazim kam se da. Neću bako. A dobro, ako ću breko je ujutro. Ali to će biti sve vidim.